No, vidíš, da sad da ti imaj duk. Dođi, Lola. Sad!
Ajde malo glasnije, može malo glasnije. Ajde, prosite. Ne čujem ništa sa ove strane. Aj vi sa te. Ništa ne čujem. Ajmo glasnije. Tražili ste odeću? Kakvu odeću? Ma čekala ste pola sata! E, vidiš, mi smo shvatili, ako budemo putovali tu daleko sve... Mila, potrebno mi je... Hajde! Odeo! Ne, potrebno mi je, ako budemo putovali tu daleko sve... Možemo nići na gusare! Odeći svo blago i zarobiti naš brod! A nas baciti u vodu! Jao, pa ne! A u poverenju, ja ne znam da plivam! Ne znam da plivaš! Neko će da me čuje, čuj! Če, neko će da ti čuje, povecu ti svi drugari, čuj! O, ne znam da plivam, a vi niste volite mi! A vi znate da plivate, jel da? Da! A da, ćemo u njegu da pokažemo kako se pliva! Ja znamo da plivam! A no! A ja ne znam! Ajde! Pogledajte koliki je dečak izrastao. Možemo mi njemu da pokažemo kako se plive. Ajde, ustanite da mi njemu ovako. Ajmo malo prsa. Ajmo. Boša! Piši! Oko! Pravilno! Ajmo malo kreo. Možemo? To je muš. Ajmo! Jako! Bravo, bravo! A onda kad hoćete malo da se odmorite, ovdje plivamo leđno. Ajmo leđno, pa malo se odmorite. Uživajte! Ej, ali mi smo se baš zaneli, pa mislim da je vreme da krenemo. E, ali da ne bi rizikovali sa tobom, da ti nama tu nešto, ne znam da ti se nešto ne deci. Evo, izvoli. Ajde, stavi ti mi šiče i sve će biti u redu. Ja sam u divno stoje. A možemo li sada da krećemo? Ne možemo. Kad smo ti rekli da smo podnali odiću i da moramo da se prisučimo, da izgledamo strašnih gusara, da se ne bi prepoznali. Ajmo sad brzo svi u potporu gdje se prisučimo. Ajde! Ne možemo. Zašto? Zašto? Ono je svi, da se prisučimo! Ja hati dili ti, čas je da budem ja gusar pa ti, slobodno radi sve što poželiš, jer ti si gusar. I ti si gusar, mapa je tu, na pravu škrinju nađemo, baš tu zaključan, pod zemljom čuvan. Aj, ja penam ja, nikidi tako ja, nikidi da, da prvo samo ne bez strahova. Ti si gusar. Jo, bez kontrola. Pa oni su otišli da se presvuku, a ja sam se lijepo sredila. Ne, šta ja imam? Wow! Ma po blage, treba da odnesu u neku zemlju. Samo nemoj neko da pije. Moj neko slučajno da kaže. Došao je Lelko! Ne, došao je Lelko! More, nemoj da vas tako vi! Došao je Lelko! Došao je Lelko! Čuti. Ja ću sad polako da se ukrcam ovdje u brod. Nemoj neko da pi. Da šta je lopomoga? Čuti tamo! Ja sam zločka i ne smete nikome da kažete. Da šta je lopomoga? Da je gusa! Sram vas bilo! Nemoj neko nešto da kaže! Ej, došao je lopo! Inače ćete da nagrljate od zlačke! Došla je zlačka! Moram lako da me ne bi videli slučajno
Nemoj da me izdate, inače teško vama. Došao je Vlaško, došao je Vlaško, došao je Vlaško, došao je Vlaško, došao je Vlaško. Gotovi? Došao! Ićemo! Pa nije Nikolo povod nastala. Evo vam ićemo na gusare! Nema nikakvog lopova! Ma kada? Ma ajde, ićemo da krenemo! Nego znaš šta? Jel sad mi ićemo na gusare? Da. Nismo gotovi još, treba da nadinemo gusarski men. Jao, gusarski men. Ne bi otpili kosmo. Tako je. Bođi, ima neko neku ideju? Da. Predlažem da kapetan rota bude Seka. Ja. Zvaćemo je kako, deco? Zvrsko. Može Zvrsko. Zvrsko. Ja. Blago meni! Ej, ali ima mi jajde! U kuhinje! U kuhinje! Svaki čora! Evo, ovo moraš da staviš na oko, jer svaki čora ima povez na oku, je li tako? Da! I radit ćeš tamo gore i gledat ćeš kuda putujemo, važi! Važi! Nazovej turbinu! E, a potreban nam je kuvar! Jao, ne možemo da idemo na put gladi, a ja sam već gladan. I meni krče treba da ti pravo kažem. Sad ćemo sad tu. Jao, znam! Sam! E, slušaj, neto! Piteš, neto! Ti ti, naš kuvar! Kuvar? Jeste, izbaći se rotkvica! Jao, mi smo jadamo! Ne možemo sad da krenemo! Jao, ali ne može! Ja nemam mapu. Jao, pa šta ću sad kad nemam mapu? Uzao je Zloča! Ko je uzeo? Zloča! Zloča! Pa ko je Zloča? Idite, pogledajte u kuhinju! Po jedno obeleži gusara. Izvolite, zavrati se. Kuhinji! Zloča! Ko? A ti je Zloča? Ne, ona je Zloča! Ne, ti si Zloča! Čekajte, pravde, molim! Ma ne, vode, nikako Zloča! Slušaj! Pazite sad! Sjetila se. Imamo neki drugi želje. A to je... Globus. Ja! Čarobni globus! Stani ka! Ovo je čarobni globus. Ali on ne može da funkcioniše bez čarobnih reči, a vas će sve oduvati ako budete stani tu. Brzo nazad! Brzo, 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 brzo! E tako! A sada? Znam ja čarobne reči, znam ja. Čiribu! Čiriba! Nemam pojma! E, a možda ti je potrebno malo snage? Da. Snagu ćemo ti dati. Mi! Ajmo svi zajedno čiribu čiriba. Čiribu čiriba!
zaćutite. Malo samo povucite se nazad, jer ovde je more. A ja, da se dokopam blaga. Ja, šta ću sve da kupim, pa vi nemate pojma. Ima da kupim sve vas. Ne budete li mirni? Onda ću da kupim patike. Ove mi nisu neke. Onda ću da kupim neke Nike, najbolje patike. Imam dobre patike. Ne. Setila sam se. Kupit ću jedan veliki brod. Pa ću da idem tim brodom daleko, daleko, daleko. Ne sviđa mi se taj. Ja znam, kupit ću Ferrari. Pa sednem u kola i ovako idem. Ja osjetila sam se, sad znam. Kupit ću lipo jedno veliko, veliko ostrovo. Evo, još veće nego ovo. Pa ću onda... Marija, dođi! Pa ću onda... Da napravim jedan velne... Inače, kad upotrebi magiju! Nemoj to zloja da radi. Ja ti znam ime. Ja jesam zločka. Prema zločastoj deci sa zločka. I to nije lepo da se radi. Ljudi, zločka! Kupit ću! Zločka! Zločka! Veliko ostrovo i na tom ostrovo. Zločka! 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 Ali tu još neko ide? Kako? Kapetane! Kopno na vidiku! Come on, man!
strašio. Jeste li svi dobro? Da! Slačko je tu! Slačko, ljudi! Slačko, ljudi! Nešto da kaže! Ljudi! Ili upeći nešto? A mi idemo dalje. Crveško. Cijelo ljeto sunce prži nas, zimi bura nadjača nas. A kad zvijezde prekrije se sol, more plovi raspjevani bol. Kad naš brod plovi, plovi, ribu lovi, ne jarovi, a stojimo mi. Kad naš brod plovi, plovi, ribu lovi, ne jarovi, a stojimo mi. Danas smo dečki, dečki, svi to znaju, ribari, bari, baruzni, dare, imamo mi. Danas smo dečki, dečki, svi to znaju, ribari, bari, baruzni, dare, imamo mi. Vi ste u vodi podan. Nem se u vodi. Burza, ljudi, gledaj. Ide ovo, e. Magija. Magija. Pa ništa, čuro. Vidi, ja sam lepa. A ne, mi ćemo loviti računu o tebi. A ti čuro, pogledaj. Kapitane! Kopno mi diku! Kopno mi diku! Kopno! A ne, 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 ne! Kopno mi diku! Ne, ne, mi mi sada čujemo! Prosto vam to dali samo udaljite! Kopno mi diku! I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Thank you.
znam pravi. Dakle, ova mapa kod tebe. Slučajno, evo tu ova. Da. Vidite, slučajno. Ma pazimo. Ona je ukrala ovu mapu, da? Ne! Zarobljenik, da, da. Nemoj molite, ja sam dobra devojčica. Ma kakva dobra devojčica? Ona je zlata. A mi ćemo sada leći, idemo na put. Ona je zlata. Ja, čekaj. Čuti. Pa ja sam zaboravila. Mislim, na put nije. Da si vidio da ih ima. Mama, dobre i magične reči. Ali mi smo već dva puta pogrešili magične reči. Pa sad moramo malo i da razmislimo šta bi mogle danas da budu magične reči. Umerite se unazad, molim vas. Treba nam ovaj put. Jo. Ajde. Muka. Ne, čini bu, čini ba, nije. Ajde da mislimo. Čini bu, čini bu. Misli, misli, misli. Nemo da kupimo toliko dragoceno vreme, moramo da stignemo do te danške zemlje. Ali ajde sad svi da stavimo ovako prst na čelo. Misli da... Ajde mislimo malo, prst na čelo! Mislimo! Jovane! Lovi barko preko mora do dalekih gora. Lovi barko preko reke do zemlje daleke. Ma odakle ti znaš te reči? Kako ti znaš reči koje meni, moj tata pevao kad sam ja bila mala? Odakle? Ja sam tvoje malo. Priznaj, aj! Gde si slušala? Ja sam tvoje mama. Znaš, kad sam ja bila mala, jako mala djevojka, onda su mama i tata moje puno radili. Ja sam stalno bila sama. I niko nije hteo da se druži sa mnom. I onda sam ja svaku noć izlazila napolje, i dolazila po svoj prozor da slušam kako tebi tvoj tata priča priča. A tvoj tata je bio najbolji tata na svetu. Stalno je znao mnogo, mnogo priča i pesama. Ma gde je to zlo? Pa šta? Oni je stali da se druže sa mnom, ja njih ovako. Buf, buf, ovako. I tako. Ovo je baš tuža priča! Jes! Meni je to žao, zlodke! I meni me je žao! I mene me je žao! Pa ništa! Čekaj, samo malo da se smirim! Leži se, molim te! Aj, zlodke! Ništa, znači šta? Mi ćemo zlodki malo da pomognemo! Znaš šta, zlodka? I? Znam, Zločka, da li bi si htjela da ideš sa nama na putovanje? Ja bi jako volela da idem na putovanje sa vama. Ej, da budeš! Ja bi volela da vi meni budete prijatelji. Ićemo si prijatelji. Hvala, kapetane, ja, kapetane, što te vali. Da, kapa te vali. Jaj, Latpice, pa dajde. Stani, stani. Zločka, dobro, slušaj sad još ovo. Ti ćeš uprati prozor. Razumem, kapetane, ali ja to ne mogu bez kapa. Evo daću ti svoju kapu. Ako nas odvedeš na pravo mesto, deo blaga podelit ćemo sa tobom. Jao, kapet, pa kapet da ne zakavevam. Sada ćemo se moramo.
se polju. Ej, moramo da krenemo. Nema više točka da nas ljubiš. Nećemo, nećemo. Hajdemo da krenemo. Moramo e, čarobne čekaj, reći. Čekaj, čekaj. Čekaj. O, čarobne reći. Stani tu. Ajde da se uhvatimo svi za ruke. Svi za ruke, brzo. Umirite se malo tamo, jer magija samo što nije počela. Slavi Barko, preko mora, do dalekih kora. Slavi Barko, preko reke, do zemlje daleke. Zvodka!
Ništa, ti će oni mi izmoćiti da bi bilo bilo. Hajde mu jedan korak nazad. Ne, oni uzmu. Maču. Hajde još jedan korak. Hajde još jedan korak. Hajde još jedan korak nazad. Ja. Zločka. A ne, meni se ne sviđa to ime. Ja se ne, ne sviđa mi se ime. A kako bi bolio da se zove? Da li bi promenio moj ime? Kako bi se zove? Srećka! Ja! Može li se? Može! Može! Ajmo jedan aplauz veliki za... Jao, kape strane! Jao, kape! Ostanite na vašim mestima. Paki! Evo ovako. Sada će Srećka da otvori kovčeg sa vlagom. Ja! Ja! Ja, kapetan! Nemoj, kapetan, nemoj. Ja, ako voli da se krli, brate. To je najlepše. To je bilo poravno. E, pa, to je... Jel mogu? Ja! Da otvori! Vidi, oni su tu! Hajde da pomerimo! Neće još! Može se pomerimo, ko će poslođe? Neće Srećka da otvori kovčeg! Jel mogu? Ona ne zbira moć! Neće, oni su ovde! Neće! Pomerite se tamo, neću da otvorim kovčeg! Je možda da otvorim? Pa stanovnici čekaju! Šta je ovo? Šta je ovo? Pa šta je? Pa šta je? Ovdje nema ništa. Kako nema ništa? Nema ništa. Knjige! A kakve knjige? Blago! Neću da otvorim. Ovdje blaga nema. Kako da skladaš u blago? Naše najveće blago. Odakle samo sam. To je naše najveće blago. Da li ne razumeš? Ne. Pa Srećka! Ne. Ovdje, ovdje vidi. Šta je ovo? Vidite, imaju moru. Doviđenja. Da se ustavaju vreme. Koja strati u prošlosti. Da se zavirivanje. Zavirivanje nije pristojno. Je tako potre. Jeste. Vidite, mogu da zaustave vreme. Da ne se vrate u prošlost. I da polete u budućnost! Pa tako! Lepo rečeno! Brzo! Da mi prođite! A to! Hvala ti puno! Hvala! Aj sad! Sada izvolite! Tu nije baš u krasnu tamu izvršu. Bilo je ona pesma! Bila je ona pesma najbolja! A sada? Da budete mi... Evo sam panova. Desi me! Tu da stojite, a ja ću da pozovem svoju posadu. Posada! Mirna! Dve kamere i četiri. Mirna i vi! Naša misija je završena. Stanovnici čekaju i nećete pomerati. Jovane, Jovane! Pogodno! Ne, Jovane, ja igram! Jovane, ja igram! A čitam knjige! Vlada! Vlada! Ja igram!
stop.